I pozdrav ljudi, Majuri ovdje, danas je sa mnom Đole. Đole, gdje si ti? Jeste, igramo Hunger Games. Idemo u srednji portal. Evo se. Idemo u srednji portal. Što? Probaj ponovo. Da, ideš login. Ja te vidim. Pogrešili smo, promenili ovo. Kuće T, klasa, crta, S, P, A, V, N. Evo, ja sam sad u spawnu. I ti si isto tu. Promenili ovo do nas. Molim. Šta ti je? A, znam za to. Čekaj, nemoj da ulaziš tu. Ovamo, zamenili su mesta. Čekaj. Jeste. Šta je bro, brate, promenili server. Dođi vama. Si kliknu u tablu. Super. Jo, ja sam nevidljiv. Aha, mora da se čekamo kao da se završi neka partija. Klikni u smicu, u devetku, sorry. I to ti da izađeš kao. Imaš bro onaj magma ball. Pa znaš? I klikni na to desni klik. Evo se. Evo sam iza tebe. Idemo u onaj vodeni. Evo, čekaj. Si daš? Ja sam sinoć ulazio ovdje. Ništa, ja moram opet uspavati. Ko, meni? Ušao sam u rupu. Ja gladujem ovdje. Pa onamo nego ono je puno, znaš. Aha. Ukucaj te klasa crta S, P, A, V, N. Ja sam otišao spawn. Čekam da se završi. Nemoj tu odlaziš. Meni jučer ubili.
Evo sam ja dole. Znaš da je ovo srpski server? Ajmo opet u skroz levi. To, klikni. Imaš neki kovčeg u ruku, si ušao? I klikni arena 4. Aha, na kovčeg. Deseti, majke ti. Kako, pa uđi u... čekaj. Uđi u tablu ovdje. Desni klik. Pa mora se čekaš, bre. Šta da čekam? Pa se čekaj još 30 sekundi, čovječe, piše ti ovdje. Ti si nevidljiv, bre. Kako ste bili svi ušli? Pa ti si ušao. Nisam ja ušao. Kako, bre, nisi ušao? Nisam ušao. Pa da si? Da ti taj sanduk, ti si zalagao, brate, načisto. Klikni desni klik ovdje. Bez sanduka, bez sanduka. Pomeri sanduk iz ruke. Šta? Brate, ti laguješ ki nazir. Ne lago, meni se ništa ne dešava. Probaj sad. Kurac, ja sam ušao već. Gde si ti? Ja sam već ušao u Hunger Games. Evo krećem. Pa si super. Za 20 sekundi. Mi smo u timu, znaš? Protiv ovih dvojice. Minecrafta i Freddy. 4, 3, 2, 1. Krećemo. Uzimaj iz časta to sve što nađeš. Pa nisi baš morao isti čast kao ja. Ovog zelenog. Evo sam iza tebe. Beži, beži, beži. Beži vamo. Ne može da si bio ti još. Mora se pobegne prvo odavde. Uđi u tunel ovamo. Kaži mi samo ako te bije neko. Čak ti dam kacigu. Evo ti kaciga ispred mene, dođi. A imaš, dobro. Tražimo čestove ovdje. Ako nađeš neki čest, uzimaj stvari iz njega. Slušaj, da mi zameriš. Važi, važi. Da, se ne snađe. Šta je? Koga? Ima tu nešto? Sad baš gledam. Izgleda da nema. Ne možeš, valjda. Našao sam kovčeg, idem da ga uzmem. Imam da ti dam čizme. Imam čizme.
Dobro, onda ništa. Koje čizme imaš? Imaš mač? Šta ima? Mač, ali imaš? Dobro, imaš. Evo ti upaljač. U stvari imaš mač. Evo sad da ti svaču neko ne. Imaš luk. Evo ga! Gde? Juri ga. Juri ga. Udari me. Mene se udario Đile. Nisam bio te. Jesi ozbiljno. Gde je pobego bre? Ne znam. Ima mnogo danas. Idem ja probam da nađem još neki kovčeg. Ajde. Bre, ja sam gladan. Vidim ga, prati me. Dođi, Đole. Dođi vam brzo. A kad juriš pilići? Bre, nemoj mene bre. Đole, smiri se, nemoj mene da biješ. Brate, ti mu ubiki konja, majke mi. Četiri srca si mi skinuo, brate. Šta si našao? Au. Našao sam neki tunel, možda je ušao vamo. A možda se krije, na to sam mislio. Čekaj, našao sam još neki tunel vamo, možda im neki čast. Gdje si tišao ti? Aha, vidim te, stvarno nisi to ti, ovo je baklja. Si ti prošao pored one kafane kao? I ja sam tu, čekaj samo te nađem. Šta je bro? Aha. Ajde. Vidim te, ne mrdi odatle. Gdje? Ajde ti me, ja te pratim. Gdje si ga vidio ti? Izvini. Ma ne zgodno mi tasno kliknemo ono kao jedinstveni klik, znaš. Gdje si? Pa malo bre si ga pokupio. Nemoj se gubiš bre, gdje si? Ajde ovamo da probamo da nađemo još neki. Odatle smo došli. Pa nije važno, ajde uđemo tu, možda ima nešto što nisu pokupili. Provjeravam. Sve su pokupili. Viš gdje je ova osmica? Šta? Dođi vamo. Eno ga jedan. Gdje? Tamo, ovdje. Ajde. Jurim ga. Udaraj ga, Đole, sa svim što imaš. Kako bre?